U okviru Dečije nedelje objekat predškolske ustanove Poletarac Petar Pan u Krnješevcima, koje pohađa 12 mališana uzrasta od 3 godine do polaska u školu, organizovao je brojne aktivnosti. Trećeg dana Dečije nedelje, koje nosi slogan "Ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav svaki dan", mališani su pravili medenjake. Mes. A šta mesiš? Mesa. A šta će to da bude, neki kolač? Ide med, ide cimet, ide prašak za pecivo. Da li ti sad prvi put mesiš medenjake? Da. Medenjake. Šta ide u te medenjake? Brašno i mučiš. Da li ti sad prvi put praviš te medenjake? Da. Tolerancija i ljubav su reči koje bi trebali da negujemo svaki dan, a vaspitačica Marija Bursać istakla je da su aktivnosti pažljivo osmišljene kako bi se kroz igru i kreativnost promovisale vrednosti ovih reči. Mi smo ove nedelje pripremili razni sadržaj i što je jako dobro u dogovoru sa decom i roditeljima, tako smo od ponedeljka do petka napravili naš plan. U ponedeljak smo pričali o pravima deteta i tako smo pravili transparente, delili smo jedni drugima. U utorak smo imali dečiju radionicu koju smo nazvali u srcu moga drugara. Danas pravimo medenjake, kao što vidite, i plan nam je kada budu gotovi da odemo u osnovnu školu Milan Hadžić, jer smo mi pri školi škole, i da im poklonimo, jer sama nedelja deteta je i poenta u deljenju i u druženju. Što se tiče četvrtka, imamo pozorište u kući. Naši vaspitači iz objekta Zeke i Pčelice iz Vojke kratko će neku predstavicu održati. A što se tiče petka, imamo tranziciju sa školom Milan Hadžić i obavit ćemo kros. U objektu Zeka u Vojki je 77 dece. Oni su također bili veoma kreativni i sa puno radosti pravili i pakovali medenjake kako bi ih poklonili drugarima, čime su pokazali koliko je važno deljenje i zajednički rad. Radio sam da sam ukrašavao i ukrašavao sam jedno dva puta. Ja sam kući pravila medenjake, pa sam donela u vrtić. Pravili medenjake i duvali smo balone i odnos smo, kad smo naduvali balone, odnos smo lepili i pravili neke kolaci. Lepo, pravila sam medenjake i upakovala sam ih. Da li je bilo teško napraviti te medenjake? Ne. To si ti sama ukrašavala? Ne, ovo su već bili ukrasili, ali ja sad moram da upakujem. Vaspitačica Tijana Vračev istakla je da su ovakve aktivnosti savršen način da deca kroz igru razvijaju osjećaj zajedništva i kreativnosti uz podršku roditelja i vaspitača. Danas smo organizovali radionicu vilenjaka. Deca danas imaju plan da izrađuju svoje medenjake, zatim da ih pakuju, da imamo organizovanu likovnu radionicu gdje deca crtaju svoje medenjake i svi su uključeni. Na taj način oni razvijaju maštu i kreativnost. Mi smo ih prosto podstakli, a oni su već to sve ostalo realizovali na svoj način. Roditelji su pravili kod kuće medenjake koji deca ukrašavaju ovdje. Također smo mi organizovali ukrašavanje medenjaka koje oni ovdje prave. Šta god je potrebno, prosto roditelji su u svakom trenutku koju radi da učestvuju, da donesu, da pomognu. Ove aktivnosti tokom Dečije nedelje ne samo da jačaju vezu među decom, već ostavljaju i trajne uspomene i osmehe na licima mališana, jer oni kroz igru i kreativnost uče važne životne vrednosti.